5-6 godina počeo sam raditi lagano u kamenu. Iz početka sam počeo raditi kamenice, vaze nekakve. I to mi se jako svidilo. Uh-huh. I kad sam vidio da mi radovi idu sve bolje, imam jednog jako dobrog prijatelja, imam akademskog umjetnika, Božinovića, Mihovila. On mi jako puno pomoga, da on je iz Splita. Uh-huh. Dao mi nešto od alata i tako sam krenuo malo po malo. Što sam god više radio, vidio sam da mi sve bolje ide. I sad sam skužio da mogu napraviti puno toga. Kamen jako voli. Kad sam počeo raditi u kamenu, najprej sam radio kamenice sa ručkama, s poklopcima. I kad sam vidio da mi to ide, uz pomoć prijatelja Mihovila Božinovića iz Splita, napravio sam neke druge stvari koje su mi se svidjele i tako je to krenulo. Kad sam napravio par skulptura morskih tema, vidjeli su neki moji prijatelji koji se bave ronjenjem i skupa smo došli na ideju da bi bilo dobro napraviti jednu podvodnu izložbu. Meni se to jako dopalo. I evo nas tu. Što više radim, sve mi ide bolje. Što više napredujem. Sve više napredujem u svakom pogledu. Pa postavio sam lavove pod morem da bi mi čuvali ove ostale skulpture. Od čega? Pa na primjer od morskih pasa. Ona žena gola, ko je to? Ko te inspirirao? A jedna dama na moru. Ona mi je bila inspiracija. Bila je malo jačih oblina, pa sam tako i... Izgleda ko ona, Botticelliova, ali... Da. Rekao sam da ću se testati, da će biti ko manekinka, samo ovaj. Trebam još malo vremena. Koje su izazovi, poteškoće kad radiš kamen, kad želiš nešto napraviti? Na primjer, ovo dupino što sam mi govorio. Da, često puta imate u glavi nešto da napravite i onda u toku rada dogode se razne negodovštine. Na primjer? Pa na primjer, hoćete napraviti velikog dupina, dokne vam jedna peraja, vi ga morate umanjiti dosta da biste ga ponovo izvukli u tom kamenu. I ako u međuvremenu pukne još koji dio, ponovo ga morate umanjivati. Tako da je ovaj dupin kojeg sam radio, s početka bio velik preko metra, da bi na kraju ispao na nekih 60 centi. Što je najteže za izraditi? Što je bilo najteže? A najteže su bili lavu. Oni su mi bili izazov. Najdraži i najteži. I najdraži i najteži, da. Koju vrstu kamena koristiš? A ima jako puno vrsta kamenja. Koja je tebi najdraža? A najdraži mi je Carrara ovaj, italijanski mramor. Samo što je dosta skup i nisam mogućen se sakupovati blokove od Carrare, nego radim u kamenu koji mi je najdostupniji, koji mi je najjeftiniji. A to je trenutno brački kamen i sinjska muljika. Ona je jako fina za obradu. Samo jako komplicirana, isto tako kako je fina. Jer puca, jako je osjetljiv. Mm-hmm. Ne možete od nje izvesti što hoćete, nego što vam ona dozvoli. Pa zato što u Karadi mogu napraviti što god hoću, neće mi ništa puknuti. Dosta je gust kamen. Nema vena po sebi. I od njega stvarno se može ono što god hoće. Boje, puni onih kristalića, izvrstane, da se polirat. Jesi nešto radi u tom kamenu? Ona ženska. Ona ženska? Nešto se uvati za glavu. Glava je u tom? Glava ona. Aha, i ona... Ajme, meni nije mi dobro. Ajme, meni nije mi dobro je Karar. U stvari Seget, iz Segeta tamo. Seget. Kod Splita. Kod Trogira. On je isto odličan kamen, u njemu se isto može jako puno toga napraviti, samo što je problem, dosta oni miniraju tamo ovaj, kad vade taj kamen i svaki blok koji je izvađen prilikom miniranja, on je nesiguran za raditi skulpture i bilo šta ovako, jer te mine ga rastresu i onda poslije pukne kad se najmanje nadate.